A moram, moram. Ne, ne, znam, znam, sam čekaj, tako znam capara i strenje. Pa imaš, ti neću da, da znaš u ligi, ne? Da. Kako je samo jednom pojemu napraviš šalu? Da, istina, da. Tahtana, kako se više ovdje sjeti? A znam, znam. Hvala ja, hvala ja! A to ti je ono, pubertetno. A da, baš to ne. Okay.